Dobro jutro, Denise. Baš kao što si rekao, mi smo u butiku Venčanica Marije Milojković, My Wedding Day, odnosno dan mog venčanja, i nastavljamo praktično preduzetničku priču, ali s druge strane pratimo upravo i ono što je, da kažemo, trenutno aktuelno. Kada je lepo vreme, obično je i veći broj venčanja. Kada se dvoje odluči na zajednički život i na venčanje, to obično prati i prigodna svečanost ili, kako mi kažemo, svadba, a onda nekako u centru pažnje je mlada i jako je važno kako je ona obučena, odnosno izbor njene venčanice. Marija, recite nam prvo kako ste se odlučili da se bavite ovim poslom? Pa moja životna želja je bila da imam samo venčanica, u stvari pola venčanice, pola cvećera. Tako da sam od piljarstva u jednom danu prešla na venčanice i eto, ostvario se moj san. Koliko dugo se bavite ovim poslom? 4 godine. I eto, sad već za 4 godine imate neku sliku, da kažemo, o tome. Ključno pitanje, da li ste zadovoljni i da li ovo jeste posao za vas, samo zaposlili ste se da možete da živite od toga? Jeste. Ja sam radila pre toga u trgovini, ali mi je bio san da imam taj posao i ostvarila sam se u tome. I to je neki, da kažem, najlakši posao do sad koji sam radila. Pronašla sam sebe tu, tako da to volim i to radim. Često su, da kažemo, pratimo i te subvencije i određenu pomoć i podršku. Da li ste nešto koristili ili ste sobstvenim sredstvima pokrenuli posao? Ne, nisam. To su sobstvene sredstva. Da li ste imali podršku kada ste počeli sve ovo da radite? Pa, kako sam sa piljarstva presekla i prešla na ovaj posao, u prvim trenucima nisam imala podršku. Svi su me osudili da prelazim sa posla koji je već razrađen u svom lokalu, da pređem na posao koji krećem iznova sa velikim ulogom, sa velikim rizikom. Posle su shvatili da je to u stvari to što hoću, to što želim, i stali su svi uz mene, tako da sam uspela. Rekli smo, sezona je praktično lepo vreme, obično svi biraju za venčanja, i sada nam recite, kada dođu kod vas, da kažemo, devojke i njihovi budući supružnici, kako teče taj izbor, koliko im vi pomažete, koliko znaju već šta hoće ili šta žele? Pa većina njih zna šta hoće, znači dođu sa nekom željom, iako se desilo mnogo puta, znači da dođe, na primjer, sa željom da bude u sireni, kad proba princezu ili je mi ubedimo da proba princezu, ostaje na tome, ali ja ne vršim neki uticaj na mlade. Najviše volim kad sama sebe pronađe, znači kad vidi u ogledalo i kaže to je ta. Mogu da kažem svoj komentar, da kažem da li je nešto ružno, da li je nešto lepo, ali da je ja ubeđujem, to ne. Rekli ste sirena, princeza, pretpostavljam da su to nazivi haljina? Da, to su ti modeli, znači uska je sirena, princeza je ona velika, i moj san je bio da imam princezu haljinu i da budem mlada, ogromna, da ne može da se priđe pored mene. To je većina, znači većina mlada dođe sa tom željom, ili njihove mame da je ćerka bude princeza. To je praktično san koji malta ne devojčice već maštaju o tome. A ono što bih spitala, neka zanimljivost prilikom izbora venčanica, nešto što vam je ostavilo ovako utisak? Ja, ima ih dosta, to su dugodoštine ogromne. Znači, dešava se svašta, to i tad i njih drma trema, i mene drma trema. Znači, prolazimo kroz tu tenziju zajedno. Dešavaju se pehovi i kod nas i kod njih, ali dosta, dosta zanimljivosti koje pamtimo. Gde nabavljate haljine? Da li ih vi šijete ili ih kupujete, prepravljate? Dolazi nam nešto iz inostranstva, znači uvoz, a nešto i šijemo tu. Ali imam ja svoju šnajderku koja radi prepravke, tako da bude zadnja proba 2 nedelje pred svadbu i onda se haljina dovodi do stanja da je kao šijena za tu mladu. Znači, bez ikakvih propusta za sada nismo imali. Uspeli smo, znači, da čak i mladi koja je i plakala ovde i promenila 4 haljine od prve, znači kad je pogodila, do svadbe, jer je bila trudna. Uspjeli smo i nju da zadovoljimo i da je nasmejemo na kraju, tako da pokušavamo da ulepšamo taj dan. Recite mi, koliko haljina imate u ponudi? Pa kako sam krenula od 10 na otvaranju, sad imam preko 50. Odlično. A ono što svakako moramo da pitamo, kako se kreću cene, da li ih prodajete ili iznajmljujete, i kako se kreću cene? Retko ko kupi venčanicu, i ko hoće da kupi, on ide
Bugarska je blizu, kupi tamo. Ovde kod nas za kupovinu se kreće od 350 eura pa naviše, a izdavanje je od 15 do 30.000. Uz svu prateću opremu, znači i poklon naše firme. Obično dajemo nešto kao poklon. Pomenuli ste prateću opremu, šta od prateće opreme vi pripremate? Pa sve što je potrebno mladi za taj dan, znači nakit za kosu, veo, rukavice, torbica, korpa za kitke, korpa za pogaču, jastučić za burmice, kutija za novac, mala venčanica, malo odelce, čak i ako ima dve male devojčice mi obučemo i drugu, znači sve što možemo i sve što ima u salonu, znači to ide kao prateća oprema. A naš salon poklanja mladencima bider majer i ukrašavanje mladenačkog auta. Mimo toga, znači je poklon naše firme, radimo i dekoracije, venčiće, bider majere, sve od toga, znači gledamo da imamo kompletnu ponudu. Da li radite samo u Pirotu ili imate nekad pozive i van Pirota? Ima, sve više ima van Pirota, zato što smo jeftinije, znači za razliku od Niša, baš dosta je razlika u ceni i onda idemo čak i dekoracije da radimo van Pirota. S obzirom da ste napomenuli koliko ste zadovoljni i da ste odabrali ovaj posao zato što volite, koliko imate strpljenja kada su vaše, da kažemo, mušteri u pitanju? Preveliko strpljenje i tolerancija treba za ovaj posao, ipak je rad sa ljudima. To su različiti ljudi, neko dođe smiren, neko dođe sa ogromnom tremom, kako se bliži svadba, ta trema se povećava, znači tenzija se diže, to je strašno, znači nekad prođe super, znači kao šala, ali nekad svi mi to preživimo sa mladom zajedno, kad dođe da vrati venčanicu i kad je pitamo za nešto što se najviše opterećivala, ona kaže, ma ja to nisam ni primetila. Tako da je ta tenzija i trema bespotrebna, ali svako je ima. Znači, to je normalno. Marija, hvala na ovom razgovoru. Hvala i vama na poseti. Eto, čuli smo koliko je, da kažemo, važno i napraviti ovde izbor i kao što je Marija Milojković, vlasnica radnje venčanice, i rekla, njoj je potrebno puno strpljenja i tolerancije, a to isto je potrebno i mladim bračnim parovima, ne samo za dan venčanja, već i za život koji sledi posle toga. Denise?